Na mačima sve ostaje. Molimo na aplauz. Da, Sofi, Kolević, Penguje. Sad ovako, ja kad sam molio da osvira samo jednu stvar, ovako kolce, neko kratko, ali ono malo da bude duplo zbog Kragujevca, Tome, Milanovića, ovo. Ajmo prvo rubato, drugo C. Duplo, samo ko sanduč, ko sanduč. Eto, ajde Sofi, ja pomoć. Come on,